će da mi skoči, lik. Pa gde sam mape? Pa ovo, Serbija ne! Ja bio. Serbija ne! Gde sam ja bio? Ovamo! Serbija ne! Ovamo, bre, da sam... Čekaj, bre! Danas se takmičim sa još dva youtubera u bacanju smokova. Smoke Masters, CS2 Edition i to sa dva specijalna gosta na kanalu. Pre nego što ih predstavimo, jurim 30.000 subscribera, tako da ako možete, subscribeujte se, 60% vas koji gleda moje klipove nisu subscribeove. Prosto je, jednostavno i besplatno je. Kliknite taj subscribe i ajde da dođemo do nekih 500 lajkova i izlazi i part 2 ovog videa na nekoj drugoj mapi. A pre nego što krenemo u video i da vidimo ko su gosti. I ovde sa mnom po prvi put na kanalu i moja čast da ga predstavim. To je Serbijan, čao Serbo, dobro mi došao. Već sam spremio smoke, brat. Već si spremio smoke. Dobro, vidjet ćemo. I naravno, moj predobar orta koji je snimao video, pokazujem auto drugarima, a naravno ja nisam bio u tom klipu, jedan jedini... A ja si pročitao naslov, jel ti nije jasan, pročitaj opet, ajde. Pa ja sam video, reaguju drugari na auto. Zar ne? Pa da, i šta tu nije jasno. Pa znači Rema ti nije drugar, šta je? Okej. Da izađem iz videa, a? Čekaj, još jednom. Samo Rema, pokazujem biceps, brate, ne možeš ruka da mi stane u kadar. Jel to? Već, ne mogu da ga vidim, ali pretpostavljam da je mali. Biceps. Pazi, ni Serbijanu ne možeš da stane u kadar. Meni glava ne može da stane u kadru. Dobro, evo ja ću sad objasnim gledalcima i pravila. Pravila funkcionišu na sledeći način. Imamo tri runde u kojoj će svako od nas da baci jedan smoke sa određenog mesta koje on kaže i gde taj smoke treba da padne. Igrač koji pogodi smoke sa mesta kojeg je rekao dobija jedan poen i igrači koji ga isprate i baci isti smoke također dobijaju još po poen. Naravno, ukoliko igrač koji objašnjava kaže gde treba da padne smoke i on ne padne tamo, on će dobiti 0 poena, kao i naravno svi igrači koji isti taj smoke i promaše. Dosta toga je u igri, vi pišite u komentaru ko mislite da je pobedio u ovom challenge-u pre nego što krenete da gledate video, pa onda vidite da li ste bili u pravu ili ne. A ja neću previše da dužim, kao što sam rekao, subscribeujte se, lajkujte video, a mi da pređemo i gamečić. Ko je ova mapa beše? Ovo je... Jao, sećam se davni dan na ove mape. Tuskan, bre, Tuskan. Tuskan? The Dust, bre. Dust, renovirali ga sam. Aaaa, obrisali pršinu. Ajde, Serbo, pošto si ti prvi put na kanalu, imaš tu čast da izabereš prvi smog. Eto, kakav sam ti ja drugar, eto. Eto, ej. Ajde, jungle odavde da gađamo, sa smogom. Odavde? Ajde, odakle gađamo? Odakle gađamo jungle? Pa odavde, kako ću da ga pogodim odatle, brate, nema šanse da ga pogodim odatle. Pa ti biraš mesto. Ajde, odavde, gde ovaj ćošak ograde, odavde da ga bačamo. I da probamo da pogodimo jungle što bolje. Ajde. Ajde. Ajde, a ko će prvi? Pa ti. Ajde, da probam da ga pogodim. Mada neće biti toliko precizno, lajte. Ja idem da gledam gde će da padne to. Evo ga, ta... O! Opa! Za malo, ej. Za malo, iskreno. Ali dobro, dobro, nije loše. A čekaj, jel treba jungle ovde? Ili jungle ovde? Ma ovde, bre, da zatvoriš ovu rupu, bre. Aha, tu rupu, dobro. Pazi, ja generalno koliko sam dobar igrač, ja ne bi video protivnike. Ajde ti što letiš, dođi da baciš smog. I što ne vidiš. A čekaj, iz istog ugla moram da bacim. Pa tu, dakle, ja sam odavde negde bacio, bre. Ajde, vidi ovo. Ovo je sada preciznost level max. Opa, o... Ajde da vidimo novke. Čekaj. Nema šteke. A, džuglu ste rekli, nisam skonto, ja mislio ovaj... Da, da, firebox. Da, firebox. Aaaa, džuglu, pa de mi ne reče pre, brat. Pa si, Novke, ovo bi bilo dobro za plentanje, brate, a vamo za ovo ne valja. Ja iskreno, da li nema šanse da pogodim smog? Pa šta se onda smiješ meni? Nisam, brate, bacao smoke odavde za džunglu nikad, ali pokušat ćemo. Ali dobro, brate, ajde sad da vidimo baš. Evo ga, Rema, 4000 elo pada upravo, opa, uuu, pa ovo je dobar smoke. Gledaj ti. Brate.
Ovako ćeš da zajebeš svoje, dobro je. Ja sam mislio da će ovaj smog da preleti tu zgradu, ali on laki. Unlucky. Jel imaš ti neki kurs da upišem ja kod tebe? Dobro se, pa uskoro, brate. Ali neću besplatan, hoću 30 evra mesečno. Ja ću i da ga častim, brate, za ovo. Zonacije, dakle. Evo ti, Noki, ajde, sad ti biraj. Ja ću... Ja ću stairs, brate. Šalim se, ću stairs. Ma stani, realno ja sam najbolje bacio ovaj prvi, brate, jel mogu? A jesi, realno. A, znači realno, na tu... Realno, jedan poen za serbo trenutno, ajde da te vidimo. A šta gađaš Novke sad, brate? B-site. Au, ajde da vidimo. B-site. Okej. Okay. Šta to treba da znači, brate, gde treba da završi smoke? Čekaj, čekaj, sad ćeš da vidiš. Čekaj, nije ovo. Sad ćemo da vidimo da je to. Ne radi mi space, ljudi, života mi. Čekaj, prvo da izbacim jedan smoke ovamo. Čekaj, nije ovo pravi. Samo da pokažem, ne radi mi space. Znači ali, to... Ali okej, na B ne možeš da ga baciš odavde, nikako, brate. Nema šanse. Tamo, ovo sada short tamo. Znači, gledajte ovo sada. Znači, precizno zatrčim se, skočim i bacio sam. Ajde, vidimo. Opa, ideo! Realno! Evo ga, gledaj. Eto. Ja pao na B-side, pao je. Šta hoćeš, brati? To sam teo. Rekao si za short, tako da... Da. Sam rekao to. A ti ćeš naravno i seći to iz videa, da. Samo poželi. Sve pojene da ti damo. Ajde, a kako je moguće, brate, da volko može da leti ovaj smoke, brate? A on je za fred... Pa nema skybox, ja mislim da sad može. Sad ćemo imao gde će da odleti ovo čudo. Pokušam i ja nešto. Da nisi ti čuko neki... Oaj, brate... Vidiš, evo vidiš, ovo nije B-site. Ovo B-site nije, brate. Ja cheat... Ja, brate, ne znam kako se pale cheatovi u ovoj igrici. A te, ne znaš ti, gledao sam ti par videa, brate. Dobar smoke, brate. Dobar, brate. Dobar. Evo, servo, ti si. Evo, golubovi ne vide B-site od tog smoka. Ajde, brate, da vidim. Ka, ali ovo si gledao na TikToku, sigurno forum, brate. Bote kakav TikTok ili... Ajde, sad ja probam. Gdje treba Novke, preko antene ove, a? Tu, samo gledaj gore. Podigni nos, još više. Tako, digni nos. Ta, Ne, pešu ti ovdje u noge, brate. To. Čekaj, gledaj sad ovo. To hoćeš, a? Ajmo! Ovaj je dobar. Slušaj, bolje nego ja. Pazi. U neku ruku ovaj je bar zaštitio nešto. Ovo je već umetnost, brate. Ovo treba da se baci. Brate, ovo ne možda ponovim. Nikad više, brate, 5 puta baca, ne mogu ponovimo. Ništa, ja ću za vas jedan lak smoke. Ajde, gde, odakle gde? Pa mi ne možemo tepe da nađemo. Ispred rampe, ovamo blizu rampe na početku, a? Iza vas. Gde ste vi, braće? Na ovom ketu, iza vas na rampi. Ma ja ne znam gde je to, bura. Ovo se sakrio, on 100% se sakrio. Evo, pucam. Ne čuje se, lik se hajdamo 100%, kakva crna rampa, desi. Pucam rampa, brate, ulica na miražu, ulica, stepenice, ulice, ka sajtu. Ne čuje se ništa, čovjek. Čuje se pucanje. Evo ga! A tu si. Aha. Gdje si ti? Aha, tu si. Odavde... Odavde smokujete stairs. Prosto i jednostavno, ja mislim da je ovo lagano. Pa, boga mi ne znam. Ja ću verovatno da prebacim. Okej, stairs znači. A kako je ovo smoke? A ovo je više sandvič, brat. Nije trebalo ovo i smoke ovako da padne. Verujem da nije trebalo, rekao si stairs. Da, ne važi se. Šta se ne važi? Kako je pre ovaj kanter, brate, nije ko pre. Ajmo, Serbija ne. Bacaj ga vamo. Slušaj, da ga bacam, a? Od ovamo. Ja ispade sa mape. Pa Serbija ne! Serbija ne! Gde sam ja bio? Od ovamo. Serbija ne! Ovamo, bre, da sam... Čekaj, bre! Za malo ti izađem iz cijele igrice, lepite pojao. A, ovdje si bio. Brate, kako me služi pamćenje, već sam zaboravio gdje si bio. Ajde, ja može? Može. A mora da ga bacim ovako, brate, pod lukom, ja mislim.
Ajde. Ajde, ja dočekujem tamo. Op! Stani! Evo. E? Ja bi čak rekao da je ovaj bolji za stairs. E, ali pazi, ja uvijek bacim na isto mesto, nije mi jasno kako, brate, ovako se baci i u prvom. Ajde, Loki, da te vidimo. Ajde, samo polako. Ček samo da pogledam nešto na YouTube, šalim se. TikTok upali, brže, brate, 15 sekundi i odmah nađeš kako da. E, ovako, znači, sa suncem, i ovaj oblak ovde, i ovo ovde kućica, sa ovim kada se spoji, tu negde dođe i bacite smog. Opa, gledaj kako pada. Isto kao Remo. Čak i bolje za stairs. Ovo je bolje, verujte mi bolje, ovo poje meni treba da ide. Pa ovo može ispod stairs da se jureš, brate. A šta je? Sad, šta kad sam promašio smog, kako ćemo da dodalimo poene, brate? Nikako, nerešeno, nerešeno. Ovde smo svi smo... Svima, a? Da. Svima nula, a? Tako je, ali za sada Serbijan ja vodimo. Ne, ajde nešto prosto, brate. Ajde da smokujemo, na primjer, odavde. Evo, odavde. Dobro. Ovaj gornji deo gore, brate. De? A, palatu? Ovde, a? Da, palatu. To je baš prost smok, brate. Pa jeste, brate, ali ajde da vidimo da pogodimo nešto da valja, se omaši smok. Ajde. Ajde, može ja prvi? Evo, ti ćeš prvi da pogodiš, ajde. Ajde. Pa dobra palata. I sunce ti, poljubi. Ali mislio je na onu palatu tamo, brate, ovo što udelja vama iza. Nisu još odradili. Za nije završena gradnja. Dobro, ovo je teško ponoviti, ja mislim. Jeste, smoko, burazer smoko piramidu u Minecraftu. Ajde da vidim sad vas, brate. Ajde sad ti, pošto nauke praviš pametan, da vidimo ti ja viću da smokoš. Ajde, gledaj ovo sad. Ajde da vidimo. Opa! A? Ovo je čao! Kako je? Ti imaš uključeno ovo? Nemam, pa vidjet ćeš gameplay, buraz, nemam, brate. Eto, ljudi, čim ja nešto valja, kod mene odmah ne valja. Pa ne može. Ovo je bio najsavršeniji do sad smog, brate. Ovo je vrhunski smog bio. Ovo je vrhunski smog bio, svaka čast. Ajde da vidimo ja da li mogu. Ajde. Opa, ajmo. A mora malo pod parabolu da se udari, brate. Pod šta? Mora malo da ide pod lukom, brate, ne može pravo da ide. Ovo ništa ne valja, ljudi. Uuu, vidio! Šta vidio? Šta je išeta lik? Ko Rihanna, brate, Ariana Grande na koncertu, brate. Šta? Gle, ovo, napravio lik efekat sa svadbe, brate. Ja sam iskreno najgori brate. Ja ne mogu da verujem da Novke trenutno vodi u Smokemastersu, ne treba uopšte. Ovo je bilo, brate, za nekog, znaš što ok je, ovo je bilo dobro za nekog pevača, pa ono, romantična muzika, Aco Pejović da peva ovdje. Da, ajmo da nabaci Rema još jedan, pa ti ja ode ples jedan. Ovo, brate, ovo je kao za svatbe, ono je fancy svatbe, znaš ono kad ide, brate, dim. Evo ti. Evo ga, ajmo gore, ajmo. Ajde. Molimo mladu Serbijana da izađe. Čekaj, ja ću izađe ovde. Ajde. Črnovke, mladoženja moj. Ovo posvađali se. Posvađali se. Imam jedan jako dobar. Ajde. Ne znam koji. Ne znam koji. Znači, odavde trebamo B shorts. Aha, okej. Short, tačnije. Znači, odavde. Znači, B short, ajde. Znači, CT sponaš se i odmah mora da smokaš. Ajde da vidimo. Nemoj da me guraš, ko me gura? Beži! Gledam, brate, kako možeš da kopiram, brate, kopiram. Evo, opa. Evo, opa. Odličan. Bravo, super smog. Kako, kad evo ga ode, ne mogu da prođem, uraz. Pa dođi na short, vid. Nije da smo čuli još jedan smog da si bacio. Odličan, brate, ne može bolje. Pa tek je sad pao, brate. Nije što ako ponoviš isti... Stani, ovdje iz ćoška, jel tako? Tako je, iz ćoška moraš short. Ajde, evo, ide 100% kako treba, gledaj sad ovo. Ako padne tačno, short 3 pojena. O? O?
O? Pazi, pao je na šor, bolji od mene. Bolji od tebe. Pukne, šta ti je? Dobar je. Ne, njegov dobar, vidiš. U odnosu tvoj kako je pao. Moj je bar pao na šort, brate. A, pa to jeste istina, brate. Sljedeću rundu, ako bude nerešeno, mora Remo da izbacimo, jer jedino se ti i ja ovdje borimo. Bravo. Čekaj da vidimo. Uff, kako beše ovaj smog. Znao si mi jedan smog podavde sa spona. Vidi se da ne pratimo mnogo TikToka, brate. Ne pratimo, čekaj, sad ćemo imamo. Opa, op, gleo, isti kao ja. Ne, Serbian dobija poen. Ništa, sad ja. Sad ja. A šta ćeš nam ti, Buraz, imaš nula poena, šta hoćeš da nas stigneš? Ja vam dajem odavde smoke, znači sa ispred kuhinje, sa CT spawna. A, je? Ispred kuhinje, treba da smokujete palatu. Palatu? Evo, već ima smisla. Gle. A, ali ovaj smoke postoji 100%. Moraš neki proizvoljan smoke. A ovo je uvežbano, brat. Ovo je uvežbano, ovo ne može, ovo se ne važi, ovo... Ta je onda najlakše da se pogodi, zar ne? Ako zapravo može da padne tamo gdje mu kaže da padne. Oćiš ja sad? Ajde. A gledaj sad kada ga pogodim, brat. Čekaj, ja... Kako ste odleteli, braćo? Poslala što... Udari u zid, brate. Pa, brate, mnogo visoko ovaj zid, to je problem. O, dobro. Ja ga bacam. Idemo bre! Bravo. Palata mi ide najbolje, brate. Ovo je nevjerovatno, brate, da je opet mi pogodio. Nema veze. Šta nema veze, što se je rekao, nema veze. Opet si pogodio. Hoćemo i rundu 3, a? Za kraj. Imamo tamo vremena, jel? Kako rundu 3 pobedio sam? Hoće da me oštete, šta je ovo, ljudi? Ajde da vidimo, Serbian prvi. Ti daješ opet smoke, ti daješ opet smoke. Ja da kažem gdje treba. Da, da. Uff. Pa odavde mi je teško da kažem gdje treba, brati. Pa ne moraš odavde, možeš gdje hoćeš. Ajde odavde, iza kombija. Dobro. Pazi sad ovo. Znači, iza kombija treba da ide short. Eto. Mislim, jeste malo komplikovano zavrzano, ali šta se radi? Iza kombija short ode. Ajde. Ajde, evo ja prvi, može? Može. Misli da je ovo lagano, bre. Majku mu udari ovdje vrh zida. Malo je falilo. Gdje sam smokeo? Jako blizu. Ajde, sam ja sada. Ajde. Short preko zida ili može ispod? Preko. A, preko? Preko, tu je problem, iza kombija ovog. Na B. Evo ga šort. Evo je dobro bacio, brate. To je to, brate. Na ovaj ima 100% imam. Ma kako imam? Ej, brate, imam 6000 sati imam u kanteru. Pa znam, osjećaj, ja ove smokove uživo da mi daš bacam. Ja imam 500 sati, brate. Ništa, ja sam, a? Ajde. Raz 500 sati nedeljno imao. Kad si mi u formi. Ajde imamo. Viš, ovo ne valja. A valja, brati, nije loš. Dobar. Dobar je ovaj, brat. A realno moj je bolji... Noketov je bio bolji, To sam čekao. Bio bolji. Dobit ćeš poen i po, ja ću poen. Okej, evo i šta smo mi dozvolili, da nam Rema stigne Serbijana u poenima. Ovo je... Namešteno. Velika nepravda. Skam. Ko sad daje smoke? Ubedi ti. Ja dajem smoke, čekaj sad da vidiš odavde. Dole uđite u apartmanima, firebox. Znači odavde firebox. Mogu da proverim koliko je daleko firebox? Ne. Evo ga. Leti. Dobar, firebox. Nisam znao da se ovo zove firebox sad ovdje na mid. Da, Tedo kreći mid. Ja si da kažeš mid, a? Da, zato što niste mi dozvolili, ja da sam imao opštu procenu. A šta ako moj zapravo padne u firebox? Dobio si poena, nisi me stigao, pobedio sam.
nisi pobedio, treba i ja da bacim smog, još jedan. Kako još jedan tipa, dokle više, brate, ajde pa, više. Dok ne pa Serbijan brate. Tipa ja, zato smo trojica, za ne? Pa kada ćeš ti mene da stigneš, sam. Pa ja imam... Ajde. Znaš ono kad se igra futbal na malom terenu, pa se igra dok o? Te pobedi, brate, čovjek. Firebox, slušaj. Evo, pa blizu si, definitivno... Boga mi ovo već bolje, brat. Možda malo bliži od mene. Ajde, reći ćemo da si ti bliži. Možda malo, da, da, baš. Da, reći ćemo. Malčice, baš. Abnormalno. Ništa Serbijan je sad, da vidimo da li može on. Au, brat, ovo je bre mnogo komplikovano. Light. Ide preko ovog Jorgana, brat. Preko Jorgana? To mnogo uleo. Ode ovo! Gde ode, bre? Evo, evo tu, brate, sa golubovima. Ali, ljudi moji. Novi smog. Ovo je, brate, za TikTok. Da gledaju tamo ovi profesionalci, brate. Da vidim kako se bacaju smokovi. Koliko god glupo zvučalo, bolje je nego moj. Pa sigurno. Nije bilo mnogo teško, a? Ne, čekaj, ti si sad dobio poen. Koliko imaš ti poena? 3? Ja bi trebalo 3, da. A ja imam 4,5. Jel da? Dao si mi poen i po, ja sam... Ništa, posljednja runda, ljudi, 3 poena ko pogriši smog. Ma daj, nemoj, ovo je prevara, prevara. Ajde, daj, ajde. Rema. Ajde. Da. Gde je Rema? Daj nam neke izvežbane smokove koje samo on zna, brate. Nemoš to, mora proizvoljno. Nije. A gde si, gde si? Evo sam na B sajtu kod benča. Aj, dobro, šta gađamo? Gađamo palatu odavde. A jeste, sada gađamo mog dedu, brate. Da vidimo. A sam mislim palatu odavde, brate. Da vidimo možemo li, a? Ajde. Čekaj, evo. Ali ovo je 100%, brate, namešteno. E, vi, gledaj ga. Znaš ti koliko ja treba zategnem ruku, brate? Ali nije, uopšte nije. Savršeno, brate. 3 poena, hvala lepo. Ja jeste sada, 3 poena, nemoj da izmišljaš pravila u posljednjoj sekundi, znači... Ajde, ko sad baca novke? Ti. Ajde, ja. Ajde. Ajde preko antene, daj Bože. Opa. Oje, slušaj. Opa. Slušaj. Ništa, ako ti bude falilo po jedan da dobiješ novkita za drugo mjesto, daćemo ti si... Daj, nemoj! Podelit ćemo jedan rema po jedan. Sad mi treba space. S obzirom, ako novke probaš i skroz, definitivno dobiješ po jedan. Čelimo samo. Ajmo, novke. Cimno me novke, otrčao sam pre vremena, ajde. Omošio. Pa nemoj, brate, a treba mi space, nemam space, glupi, neće da mi skoči, vik. Vidi ga da je bacio smog. Za prve pozicije si otišao na treću, odjednom, brate. Ne, ja možda bude na treću, neću. Sa 4,5 poena je završio, a bio je prvi. Bio je prvi, brate, ali ovo je najbitnije, ovdje se više skuplja poena. Da. Znači ja sam 6, ti 5, Serbo i Novke 4,5. Jao, Novke, bio si najbolji na početku. Daj, sad ću te blokirati svuda. Ubio mi je likom, polju. Voljenu mi je ubio.